Diktatura je oblik vladavine u kojoj je narod u manjini. Svako od nas ima izabranog lekara, a svi zajedno imamo izabranog bolesnika. Jedan tiranin na toliko građana, pa to se i ne oseti. Zašto na našim izborima glasaju i mrtvi? Zato što je njima najviše stalo da se stanje u zemlji popravi. Masa, pa ja želim postati vam. Evo izraz, da ću ja budem ovdje. Kje priča? Izvinjamo se. Na biračkim mestima nisu uočene nikakve nepravilnosti. Krađa glasova je protekla u fair i demokratskoj atmosferi. Krađa glasova je uspela kad narod ostane bez glasa. Celog života hodamo na prstima i šapućemo, sve u strahu da se ne probudimo. Boj se ovna, boj se govna, a u ponudi je i veliki izbor drugih strahova. Kod nas, brale, osim svega, da se plašiš, nemaš čega. U našoj kući je razbojnička banda. Zato smo stalno na ulici. Nemaju ni srama, ni blama, ni znanja, ni zvanja, ni duha, ni sluha, ni vere, ni mere. I šta im fali? Mi smo društvo na prekretnici. U tome imamo hiljadugodišnje iskustvo. Mi smo i ludi i zbunjeni, iz čega je jasno da smo dovoljni sami sebi. Vekovno ropstvo nas nije slomilo. Izborili smo se za produžetke. Mi Srbi smo uspešno pomirili dve krajnosti. Svuda nas ima i nigde nas nema. Deda Srbin, baba Srpkinja, otac Srbin, majka Srpkinja, a sin Crnogorac. Genetika je čuda. Srbin čuti dok se ne naljuti, a kad se naljuti ni s kim ne govori. Sada je sve jasno, to smo što smo, takvi smo kakvi smo i tu smo gde smo. Zašto ne gradimo mostove? Zato što druga obala nije na našoj strani. Ceo svet je protiv nas. I što je najgore, u tome nije usamljen. Mi ne pristajemo na sve, nego samo na ono što se od nas traži. Ako mu poklonimo kuću, novi gazda će nam iznajmiti sobu uz vrlo povoljnu kiriju. Kosovo je nekretnina koja je dobila noge. Naša zemlja je prava klopka za osvajače. Oni ovde ostaju vo vijek i vijekom. Imamo tako bogatu istoriju da je neke događaje mučno i pominjati. Preterali smo u dokazivanju da smo ljudi od krvi i mesa. Krvi je bilo do kolena. Opozicija traži poštene izbore, a služi se i drugim prljavim trikovima. Čemu izbori kad se zna da od najgoreg nema boljeg? On je šampion demokratije. Sve nas je nadglasao.
izbori u našoj zemlji imaju čudotvorno dejstvo na birače. Dižu iz mrtvih. Ako ugaziš u krem društva, ništa te neće oprati. Sada ne možemo da ih pomerimo s mesta, a kad krene bežanija, nećemo moći da ih zaustavimo. Najgoru vlast je najteže smeniti, jer od nje nema gore. Imamo sposobne ministre. Ne rade ništa, ali mogu da ti završe svaki posao. Lažemo i krademo, ali nam čast ne dopušta da o tome govorimo. Sklonite decu da ne gledaju šta činimo za njihovo dobro. Prerano je da se razmišlja o zaštitnim merama, jer nas još ima živih. Svinjska glava govori sve jezike. Zato smo je i poslali u diplomatiju. Biće to komad s pucanjem i pevanjem. Kad budu pukli, mnogi od njih će propevati. Sada nam je toliko bolje da je to već daleko od dobrog. Toliko smo napredovali da nam se već i trag gubi. Naša zemlja je raj za turiste. Ovde i ko ne ume da gleda, može svega da se nagleda. Srpski narod je skoro 4 veka bio obespravljen i unesrećen, a danas može da se raduje kad mu nije ni do čega. U našoj zemlji se živi bolje nego ikad. Ono što običan građanin juče nije mogao ni da sanja, danas sanja li sanja. Narod ne treba da brine. Imaće sve što mu je juče bilo oduzeto, sve što mu danas nije dato i sve što će mu sutra biti uskraćeno. Narod je već pomalo umoran od radovanja, a tek će da bude veselo. Kako je bilo, vidjet ćemo. Kako će biti, videli smo. Eto, za početak. Ja sam došao, tamo su nuzni kokti. Ja uđem tam, ali ispod je nije tam, nego u tebe, sad smo došli. A, tako je. Ja sam nikad ne bilo zavljeno. Gojko Božovci. Dobar večer. Kritičarima nije lako kada govore o nekom pisu kao što je Aleksandar Baljek. Prvo zato što ne mogu da govore tako kratko i sažeto. Ne mogu da budu tako duhoviti i zanimljivi, ne mogu da budu toliko posticajni za razmišljanje, ali zato šta, ja sam taj rizik napred prihvatio, pa ću sa vama da podelim nekoliko utisaka povodom knjige Aleksandra Baljka Nemam reči, povodom uopšte onog značaja koje Aleksandra Baljka... Koliko košta? Aleksandra Baljak ima za... Ne, knjige. Ne, podošemo posle, polako. Posle, dobro. Kao što svakako znate, ova knjiga je deo jedne serije aforizama, odnosno knjiga aforizama Aleksandra Baljka. U Arhipelagu objavljena pre nekoliko godina njegova knjiga Zidovi na horizontu, pre toga još čitav niz knjiga kod različitih izdavača jednom već dugom nizu godina. I svaka od tih knjiga je u svoje vreme bila jedna vrsta književnog događaja. Zbog toga što je ona u tom žaru književnog aforizma zapravo predstavljala jednu tačku preokreta i istovremeno jednu tačku ubrzanja. Mi znamo naravno da je Aleksandar Baljak od onih
pisaca koji u okviru svog žara jesu učinili veoma mnogo i koji zapravo u okviru žara srpskog aforizma još od 80-ih godina na ovamo uobličava jednu vrlo proverljivu poetiku koja se u nekoliko menjala i usložnjavala tokom vremena kao što kod pisaca biva, ali ono što čini se jeste važno i što možemo primetiti od knjige Nemam reči, to je zapravo da Aleksandar Baljak jeste neko ko je u savremenom kontekstu neobično mnogo značio za razvoj srpskog aforizma. I to kao aforističar, s druge strane kao urednik knjiga ili priloga koji su posvećeni srpskoj satiri ili srpskom aforizmu, ali i kao recimo antologičar. Njegova istorija apokalipse bio je jedan trenutak u kojem je zapravo do tadašnji razvoj srpskog aforizma u jednom književno-istorijskom smislu bio zasluđen i zapravo to je bio trenutak da jedan aforističar kakav je Baljak, tako ostvaren, tako priznat i u književnoj kritici, u društvenoj javnosti, zapravo se osvrne napravio čitavu retrospektivu aforizma kao književnog žanra. E sad, naravno, aforizam kao književni žanr, to jeste izazovna tema i u različitim prilikama kritičari su doživljavali to pitanje na različite načine, prikazujući aforizam kao deo književnosti, ili kad reč ide na marginama književnosti, ali čini se da je da je tu Aleksandar Baljak pomerio mnogo čemu te granice, da je zapravo učinio nesumnjivo veoma mnogo da aforizam bude u najvećoj mogućoj meri prihvaćen kao književni žanr. Sad kada imamo sve to na umu i kada se suočimo sa ovim naslovom Nemam reči, meni prva asocijacija bi bila stihovi jednog pesnika koga svi sigurno znate. Taj pesnik je svoje vreme rekao: u jatima me ostavljaju reči. To bi mogao da kaže i aforističar. Njega u jatima ostavljaju reči i aforističar zapravo jeste neko ko živi u nedostatku reči. Kada čitamo ovu knjigu, onda vidimo kako u najmanjim mogućim minimalističkim potezima, u najvećoj jezičkoj i stilskoj rigoroznosti, Aleksandar Baljak ispisuje u jednom rečenici ili u dva reda, retko kad su njegove aforizme više od dva reda, on zapravo ispisuje čitave male povesti. Povesti jednog društvenog, istorijskog, političkog života, karaktera, mentaliteta, književnog razumevanja, ali i razumevanja sveta. I iz tako različitih pristupa nastala je ova knjiga koja je komponovana na način na koji se knjiga aforizama najčešće ne komponuje. Aleksandar Baljak to je radio i u knjizi Zidovi na horizontu, u knjizi Nemam reči, pristupi zapravo jednoj vrsti tematske ciklične organizacije svojih aforizama i otuda možemo reći da ova knjiga aforizama Nemam reči kao poput nekog romana ima zapravo nekoliko poglavlja. Svako od tih poglavlja, mogućih poglavlja, jeste zapravo jedan od tih tematskih ciklusa i svako od tih ciklusa ima jednu vrlo jasnu, vrlo definisanu temu i mi bismo te aforizme mogli da čitamo ne samo jedan po jedan i da u njima ne sumnjivo uživamo. Meni se čini da u njima možemo da dobijemo još nešto, nešto više, da naslutimo jednu širu celinu. Ako pročitamo celo poglavlje, onda vidimo sa kojom pažnjom, iz kojih sve uglova, Aleksandar Baljak razmatra neku od pokrenutih tema. A kada sklopimo ovu knjigu, kada vidimo sva ta poglavlja jedno za drugim kao u nekom mozaički komponovanom romanu, onda dobijemo zapravo jednu uzbudljivu sliku modernog trenutka koje je obeleženo sa nekoliko tokova značenja, sa nekoliko mogućnosti razumevanja. I to onda daje jedan prilično veliki raspon ove knjige u čisto tematskom smislu. S jedne strane, taj raspon obeležavaju politički aforizmi. Po njima je književni rad ili aforizam Aleksandra Baljka zapravo i najviše prepoznatljiv. Kada kažemo Aleksandar Baljak, mislimo najčešće na njegove političke aforizme. Ti aforizmi imaju veliki odjek, imaju veliku društvenu snagu i nije to samo tako danas. To je tako već jednom dugom dužem vremenskom nizu. E sad, kada je reč o tom političkom aforizmu Aleksandra Baljka, onda zapravo to jeste zanimljivo, ako bismo to uporedili njegove političke aforizme od 80-ih godina, pa recimo do ove knjige Nemam reči, mi bismo videli, dakle, da u različitim političkim kontekstima
jednopartijskog sistema, više tranzicije, demokratije, povratka u autoritarizam, dakle, sistema koji su se dosta menjali i u mnogo čemu zapravo nisu bili nalikli jedan na drugi. Ono što je bilo karakteristično za aforizam Aleksandra Bajka, njega nije napuštala ta vrsta potrebe da se bavi političkom satirom. I u boljim i u gorim vremenima, i u podnošljivim i u nepodnošljivim okolnostima, on je dakle verovao da je uloga političkog satiričara ili pisa političkog aforizma jeste dakle da prepozna šta su velike teme njegovog vremena u društvenom i političkom smislu i da te teme obradi tako da one mogu da budu razumljive i čitaocima drugačijeg iskustva, pa može drugačijeg političkog pogleda, ali i ljudima iz drugog vremena. I ako bismo se prisetili nekih od prvo poznatih aforizama Aleksandra Bajka, recimo iz 90. godina, mi bismo te aforizme mogli da čitamo kao da se odnose na naš današnji trenutak. To, među ostalog, pokazuje da se kod nas prilike ne menjaju mnogo, ali istovremeno pokazuju da Aleksandar Bajak piše aforizme koji jesu književnost, dakle nisu oni aforizme koji nastaju kao odjek jednoga dana, kao pena jednoga dana i tu se završavaju sa svojim značajima. I posle ću dođi da kažem još nešto na tu temu. Potom bi recimo svaki čitalac ove knjige će zapaziti jedan sloj, tematski sloj koji bi mogli da označimo kao društveni aforizam. Dakle, to su aforizme u kojima ne prevlađuje političko značenje, politički sloj značenja, dakle, pitanje društva, rasprava o tome kako smo mi društvo, šta se sve, koje se sve strasti u tom društvu pokreću, koje su kontroverze koje se tu mogu naslutiti, koje sve protivrečnosti u tom društvu postoje i zbog čega ga na ovaj ili onaj način razaraju. Potom, jedan poseban ciklus u ovoj knjizi jeste jedna stara tema satire, koja je sa različitim uspehom i sa različitim snagom primenjivana u različitim periodima u književnoj satiri, ali našla je svoje mesto, i to vrlo važno mesto i ofentima Aleksandra Bajka, to je pitanje karaktera i mentaliteta. Karakter i mentalitet svakog društva, ali karakter i mentalitet svakog pojedinca, jesu nešto čime su se satiričari uvek bavili, verujući da zapravo zbog karakter i mentaliteta propadaju najbolje zamišljene stvari, propadaju najbolje organizovana društva, ali nekada zapravo i zahvaljujući karakteru i mentalitetu mogu da se društva urede, da se unaprede, da se dovedu u neko podnošljivo stanje. Ono što Aleksandar Bajak, čime se vrlo često bavi, tu su recimo teme koje bi pripadale recimo nekom razmatranju ne samo jednog društva kako smo mi sa svim svojim strastima, sa svim svojim namerama, sa svim svojim prilikama i neprilikama, nego zapravo on se bavi jednim kontekstom koji bi zapravo htio da pokaže da mi jesmo deo jednog šireg sveta, ali da je taj širi svet ima svoje protivrečnosti, da ima svoje kontroverze, da ima svoje nedomašenosti i kada recimo čitav jedan ciklus ove knjizi posvećen je upravo tom jednom svetu, zbunjenom, izgubljenom svetu koji je ostao bez tačke oslonca, svetu u kome više nema onih nekadašnjih stajnih tačnih za koje smo mi verovali da postoje. Kada čitamo Aleksandra Bajka, onda vidimo stanje svetske stvari mnogo ubedljivije i mnogo preciznije nego kada, recimo, čitamo neke geopolitičke ili politikološke traktate na tu temu. U poslednjim knjigama aforizama, u novim knjigama aforizama, Aleksandar Bajka se bavi sve više jednom temom koja je meni, moram priznati, zanimljiva, to je tema književnosti, književnog života, književne javnosti, da li postoji književni kulturni kontekst u kojem književnost nastaje. Kada je objavljivao svoje prve knjige aforizama, književnost imala Aleksandar Bajka, književnost imala jedno posebno mesto, imala jednu naglašenu ulogu, književnost je bila ključni društveni medij, u njoj su se raspravljale sve najvažnije društvene teme i bez prisustva tih u književnosti te teme zapravo nisu postajale važne za šire društvene slojeve. U trenutku kada se Aleksandar Bajka posvećuje preispitivanju iz unutrašnjeg sveta književnosti i to književnog života, toliko spoljnog okvira književne egzistencije, vidimo da je književnost izgubila mnogo šta od svog značaja svoje uloge, da nema više ni nekadašnju prodornost, niti je više postala društvena platforma na kojoj se raspravljaju ključne teme,
i danas u otečnim knjigama se raspravlja o važnim temama, ali to nije nešto što se tiče višine društvenih slojeva, niti nekih baš tako mnogo prilijih čitalaca. To jeste jedna od tematskih izazova Aleksandra Valjka, ali kada čitamo recimo taj ciklus aforizama, onda bi smo mogli da vidimo još nešto što mislim da čitavcima može biti važno, a to je recimo kakve knjige Aleksandar Valjak voli da čita, šta Aleksandar Valjak književnosti ne voli, koje osobine literature on smatra posebno važnim ili stalno u literaturi smatra zapostavljen. Meni se čini recimo da taj tematski sloj u knjizi Nemam reči jeste zapravo jedna vrlo snažna kritika književnog života kakav je tako danas kod nas. Ja mislim zaista da taj književni život treba najtemeljnije moguće kritikovati, a ja ne znam temeljnije kritikove za koje mi je posebno Aleksandar Valjak. A s druge strane, ovo je jedna vrlo prodorna, vrlo lucidna kritika same književnosti. Književnosti koja jeste izgubila svoj neki odjek, koja je izgubila svoju rezonancu koju je tako dugo imala u evropskom i našem kontekstu, najmanje dva veka svoje moderne istorije, a s druge strane je, zatvarajući se u sebe i zatvarajući se u neke vrlo uske prostore, ta književnost je zapravo izgubila mnogo šta od svoje misije, mnogo šta od svog prozvanja, kao da je izgubila zapravo mnoge od tih tačaka oslonaca koje su ih pomagale da bude uticajna, da bude važna i da se u njoj zapravo odlučuju najvažnije teme jednog doba i najvažnije teme jednog društva, danas se više ne odlučuju, a Aleksandar Valjak meni se čini s pravom vidi da to nije samo do šire društvene situacije, nego da ima nečeg i do književnosti i do književnog života. I ima jedan, to sam na neki način već nagovestio kada sam pominjao da aforizmi Aleksandra Valjka koliko god bili aktuelni, a meni se čini da su ove aforizmi najaktuelniji mogući. Jer bi kao da kad pročitam neki aforizam Aleksandra Valjka na Twitteru recimo i kada ga čujem recimo malo pre, kao da sam gledao one glavne vesti na nekoj televiziji. A po svežini, po aktuelnosti, po prodornosti, po kritičkoj odvažnosti, a na drugoj strani, ja znam da će ti aforizmi preživjeti ovo vreme. I da će neki od junaka koje prepoznajete na aforizmima ostati zabeleženi i sačuvani samo zahvaljujući aforizmima Aleksandra Valjka. Da nisu bili njegovi književni junaci, da se nisu pojavljivali na horizontu njegovih aforizama, od njih ništa ne bi ostalo. To važi i za neke ranije njegove junake njegovih aforizama, to važi i za sadašnje junake njegovih aforizama. Ali dakle, ta činjenica da su aforizmi Aleksandra Valjka dugovečni, ona nas podsjeća da se to možda nije na vreme u Valjkovim aforizmima primetilo, ali da čini se u novije vreme to pažnji čitalac naprosto mora da primeti, da sve se otvori jedan tematski sloj i to kako je Aleksandar Valjak počeo da ovako tematski ciklično organizuje svoje knjige aforizama, to je još očiglednije, taj tematski sloj bih označio kao filozofski aforizam. To je dakle jedna vrsta raspona koju možemo da vidimo između političkog aforizma i filozofskog aforizma. I kada čitava jedan ciklus u ovoj knjizi Nemam reči, tako je bilo i u knjizi Zidovi na horizontu, jesu zapravo pravi filozofski aforizmi u kojima se razmatra sa stanovišta večnosti, da kažemo tu reč, teme koje ne moraju strogo da pripadaju na savremenom trenutku, koje ne moraju da se odnose na naš kontekst, koje ne moraju da se odnose na naš život takav kakav jeste, u okruženju kako jeste, u okolnostima kako jesu, nego zapravo to je pokretanje nekih od prvih i poslednjih pitanja kojima su se bavili veliki moralisti ili veliki pisci filozofskih aforizama od najstarijih vremena do današnjih dana i meni se čini da je to jedan vrlo važan trenutak u našeg aforizma, ali bih rekao da je to jedan vrlo važan ton koji Aleksandar Valjak unosi ili obnavlja u našoj savremenoj književnosti. Ako se za trenutak okrenemo do tog tematskog toka ove knjige Nemam reči, recimo prema nekom pitanju postupka, onda meni se čini da bi tu trebalo skrenuti pažnju na najmanje tri stvari. S jedne strane, i to je tako i kad je reč o političkom i kad je reč o filozofskom aforizmu i ovim među tematskim prostorima koje podrazumeva knjiga Nemam reči, dakle, s jedne strane, to je pitanje samog jezika. Kada čitamo ili kada slušamo aforizme Aleksandra Valjka, onda vidimo da njegove aforizme su glasne nijanse. Da se malim jezičnim pomjerenjima zapravo dobijaju basnoslovna značenja i da se otvaraju čitava otkrića u jeziku.
da neke stvari koje mi gledamo i ne možemo da dokučimo u svojoj svakodnevnici, svojoj stvarnosti, Aleksandar Baljak sa malim pomeranjem, malim intervencijama u jeziku uspela zapravo da oživi, da ih prožme prosvetnim razumevanjem i da zapravo posle toga ta stvarnost nama izgleda potpuno drugačije. Iskustva nema bez jezika, a kada imamo pred sobom jednog tako promisljivog, tako lucidnog, tako duhovitog pisa, onda vidimo da naše iskustvo postičita njegovih aforizama postaje produbljenije i postaje nesumljivo i samosmelije nego što bi, nego što je pre toga bilo. A na drugoj strani, drugi jedan postupak koji zatim Aleksandar Baljak vrlo često postiže u svim aforizmima, to je spajanje različitih planova stvarnosti. Slušali ste malo pre ovu seriju aforizama koje Aleksandar Baljak pročito i dobra polovina aforizama koje je pročito malo pre jesu nastali upravo na taj način. Tako što se poveže, recimo, neka stvarnost koja pripada običnoj svakodnevici sa nekim elementom stvarnosti koja pripada eminentno političkom iskustvu. Ili recimo nešto što pripada, recimo, oblasti kulture sa nečim što pripada elementima spoljne politike. Dakle, povezujući različite i na prvi pogled potpuno nepovezive planove stvarnosti, Aleksandar Baljak pokazuje koliko je to sve prožeto i na koji način, kad se prožemo dva plana stvarnosti, mi odjednom dobijemo jedno potpuno novo, potpuno sveže i nema nikakve sumnje potrebno znači. I kao treći element koji sam htio da pomenem, kao važan za postupak Aleksandra Baljka, to smo mogli da čujemo i u ovoj seriji aforizama koje je pročitao. To možemo da vidimo na svakoj strani, svi možda u većini aforizama ovoj knjizi dnevnog reči. A to je zapravo jedna činjenica da se Aleksandar Baljak neprestano nas podsjeća na to koliko naša jezička pažnja nije dovoljna, koliko naša stilistička pažnja nije dovoljna, koliko naše razumevanje stvarnosti nije duboko, koliko naši jezički i drugi čuli radari nisu dovoljno ugraničeni. I onda kad recimo nam on munjevito osvetli u par reči, nešto za što bi trebalo čitati jedan politikološki zahtar, čitava jedna književna rasprava, mi se onda zapravo podsjetimo jedne druge dimenzije, da vrlo često naš jezik, naš svakodnevni jezik, jezik naših profesija, jezik naše komunikacije, prodiru okamenjeni slojevi značenja, okamenjene forme jezika. To je više ništa ne znači, koji nam praktično ništa ne govori, koji nam ništa ne pomaže. E kad to uzme jedan aforističar kao što je Aleksandar Baljak u malo reči i zaodene u neku drugu jezičku formu, izmesti iz nekog ležišta, doda jednu ili dve, tri svoje reči, mi onda vidimo kako čak i ti okamenjeni slojevi birokratskog, administrativnog, političkog jezika, ideološkog jezika ili daleko bilo jezika političke korektnosti ožive i odjednom pokažu da jezik treba osloboditi, jer samo ako oslobodimo jezik, onda možemo razumeti stvarnost koja nas okružuje. Aleksandar Baljak tome daje svoj ogroman doprinos i ja jedva čekam da on pročita još neke aforizme. Hvala vam. Evo još da čitaš. Da, ovo postavljamo. Sad treba opravdati ove reči. Koje je tako elokventan da se uvek se pojavi ni vi. Cela zemlja je postala bolnica zato što jedan odbija da se leči. Gradnja kulta ličnosti napreduje velikom brzinom. Raste prasac kao kvasac. Da bi velikom vođi bilo komotno, svi moraju da budu manji od makovog zrna. Mali je ovo narod za tako velikog vođu. On može mnogo više ljudi da unesreći. On ne samo da je u govnima do guše, nego i pun sebe. Juče nije imao ko da ga tuži, danas nema ko da mu sudi, a sutra neće imati ko da ga brani. Časti se obraća kao državni, čas kao stranački funkcioner, a subjektivni osjećaj je kao da slušaš kompletnog idiota. Razvio sam uslovni refleks.
kad god nam se veliki vođa obraća, meni se povraća. Pokazalo se da su mu interesi naroda na prvom mestu. Umesto da se obrati psihijatru, obratio se naciji. Ludom ne vredi govoriti, zato ga mi samo slušamo. Zar vi zaista mislite da bih ja, koji sam vas 1000 puta slagao, to isto uradio i 1001. put? Njegovo ludilo uzima maha, a on sve osim terapije. Ima i luđih od njega, ali nemojte to da mu kažete, poludeće od zavisti. Samodržac se već duže vreme žestoko prepire sam sa sobom. U početku nismo obraćali pažnju na to. Sve smo se nadali, dogovorit će se nekako. Predsedniče, čovek koji se ponaša kao ti nije normalan, a tebi svaka čast. Kad je klovn na čelu države, sve se pretvara u cirkus. Ništa mu ne možemo zato što mu sve dozvoljava. Nije reč o zaveri širih razmera. Protiv diktatora su samo pametni i pošteni ljudi. Ljulja mu se presto, ne drži ga mesto. Most je gotov kad ga izgrade, a diktator kad ga sruši. Policija nije rešila ni jedno političko ubistvo, ali će nastaviti da radi na tim slučajevima kao da se ništa nije dogodilo. Naši policajci svoj posao, naša policija svoj posao može da obavlja i vezanih očiju. Zato lako zažmuri kad treba. Istraga tapka u mestu, ali se na tome neće stati. Tapka će i dalje. Demonstranti su rizična grupa. Svaki put kad izađu na ulicu, rizikuju da dobiju batine. Okrenite se budućnosti, stavite ruke na zid i raširite noge. Mafijaši mole Boga da se policija ne umeša. Ne vole da dele plen. Zašto se javni tužilac pravi mrtav? Zato što mu je život mir. Ne znamo da li su javnom tužilcu ruke vezane, ali se nadamo da će biti. Bojim se da ćete na kraju svi završiti na robiji. Ma šalim se, uopšte me nije strah. Političari su nam uspešniji od države kojom upravljaju. Oni su bogati, a država je siromašna. Bogati su sve bogatiji, siromašni sve siromašniji, svako tera svoje. Kako izlazite na kraj s novcem? Ma lako, uvek smo na kraju. E, moj narode, sad si našao da živiš bedno. Sada kad imamo najbolju vladu u istoriji parlamentarizma. Davanja mita su usklađena s primanjima. Koliko se daje, toliko se prima. Nećemo im dati mira. Žuljaćemo ih dok nas ne razgaze. Narod je jaka kobila. Za njega je i pasi život mači kašta. Ovo kod nas sve više liči na priču o ludom i zbunjenom. S tom razlikom što je ovde izbunjen lud.
Naš problem je što smo poniženi, a nismo uvređeni. Pomirili smo se sa sudbinom. Zato se opet igra s nama. Gojko, želiš li ti nešto da dodaš u drugom ovaj krugu? Mogu ja. Ajde. Ja znam Marcu iz 40 godina. Marca nije dobro, on je buhojče. Šta se nama dešava? Mi smo klinici, oni iz Tesle, ja sam iz druge Beloruske igraze, i ta ekipa je vaš, on je fotograf čovjedi, Marcu i ja, nekako zapratim u košinje, koji znaš. Igra repičice, nemojčice, prinese pogleda drvo. I nađu mangut iz košnjaka, njih šest. Idu ovako, i kao, siste zreta. Oca kaže, neće siste zreta. Pazi, niko neće, to se tuče s njime, da se nešto s njima kipirate. Ja bih li smo obični leva koji sam u Australiji, ja koji sam bevelo vaške. Znaš, kao neće mi da ulazim u tu priču. I ovaj, sad se dešava taj prevohi koji je proposlijen. Oni su nakupljeni 6-8, ako su dosta nakupljeni. I ovaj, a sad ne zgora s njima, neko se okrene mene i kriče. ja ne mogu da verujem svoj svijet. Kriče, a znaš li su majmoni da ti ste zdravi? Znaš, duša, kaže, ovi mama, ili tebe? Idu, idu, pade šest majmona koji se nas tuku. On kaže da su majmoni sišli zdravi, jer on se tuče. I levo, ja, mi svi popadamo dole, smijemo se, mogu da nas tuku. Ogama, bilo kako, jer on budala izjavio da je prijatelj natrlo. Majmona siđu drveta i onda ima djevojčice. Normalno, i da su ti bili duhoviti, samo se ovako otišli. To je najluđa stvar koju se ja vidio u životu. I ima druga stvar. No, doću, krenem ja i priđem u onu ciga i udarim u šanu i tražim pare. Rekao, po to su ne vam četiri, znaš ono? I ovaj godval, zdravo. Jer gledaj, oni čekaju da će onda ta partica da ga ubije. Ovo je odmah glavio malog i oni nisu prišli. Pošto reći da je Vajnjak uzdravna duhovi čovjek kada je zrema. Tako je. Želi još neko nešto da kaže. Mogu sam da ubije batinu njega. Ko nešto napiše. I ne dovoljno što se stopi. Da, i poznajem je ovom četnika Dinu. A samo sam teo da dodam jednu stvar koju je dodirno prosto Božović, a to je da isteknem veliku ulogu Vajka u formiranju drugih katolističara kroz uređivanje ranih listova književne reči i na književnih novina, raznih listova, toliko je bio strog. Prvo je bio primer svojim sjajnim aforizmima, a drugo toliko je bio strog kao urednik, da se dešavalo da od 50, čak i od 100 aforizama, nijedan ne dođe u obzir za objavljivanje. Ali zato ono što je tu objavljivano zaslužilo je da uđe u knjige, toliko su to bili strogi odabiri. I uticao je, evo, priznajem, ovde je grupa nas koji smo stariji, od njega i na nas stariji, a kamoli na one mlađe. Kaži još! Ej, ne, se neko javio, ja ste javio se, javio se neko. Izvolite. Kao neko što je
neko ko je mlađi i prati aforizme i aforističare, stvarao se tog književnog žanra. Hteo sam da spitam, jeste digresija od teme ovaj, koje je večeras, to je predstavljanje knjige, ali sam samo hteo da pitam i ovaj, Aleksandra Baljka i Ratka Božovića, Gojka, da. Da, ali dva imena koja su značajne za aforizme, između ostalih, ovaj svakako, ovaj, izvinite, šta mislite o, o današnjoj sceni ovaj, aforističara i da li postoje mlađi autori, ako ih znate i ako ih ovaj, pratite i šta mislite o budućnosti aforizma? Mislim sve najbolje, pošto je proces aforistike počeo još tamo, pa ja bih rekao već 60-ih godina, a naročito 80-ih godina prošlog veka, kada se zaista pojavio veliki broj novih aforističara i taj niz se umnožavao. Nekad mi se činilo kao geometrijskom progresijom, zaista veliki broj aforističara se pojavio. E sad, nažalost, mnogi nisu istrajali na tom putu, bilo je izuzetnih talenata. Evo, ja sećam se Gorana Gačeša koji nije ni objavio, na kraju nije ni objavio knjigu, Tomislav Marković, Zoran, Zoran Stanojević i još nekolicina autora su se pojavili i bili su najmlađi među nama. Ali oni su nestali sa scene. A neki drugi za koje se možda i nije mislilo da će ostaviti trag koji su ostavili sada, desilo se da su oni pisali izvanredne knjige, na primjer Linus Nestorović, on u početku nije delovao kao neko ko će mnogo postići, međutim, ovo sada je jedan od najboljih aforističara. Ima aforističara koji su jako uporni, objavljuju vrlo mnogo knjiga, pišu, imaju nevjerovatnu produkciju. Aleksandar Čotrić je nevjerovatan, mislim, po tome koliko je knjiga i napisao, i za ozbiljnih knjiga, aforizama i za decu i za odrasle. I napravio je niz antologija, iz 10 zemalja preveo knjige, pa to je stvarno fantastično. E sad, ta atmosfera je stvorila dobre uslove da se pojave novi aforističari, oni se stalno pojavljivali, to smo videli, postoji Vigova nagrada, koju dobijaju mladi aforističari, to traje već od 95. godine, čini mi se. Znači, 30 godina, 30 autora je na taj način promovisano i to je znak da nema brige za aforistiku. Tu je sada internet, tu je Twitter, tu su mogućnosti nevjerovatne za objavljivanje. Mi i dalje ne možemo da objavljujemo u dnevnoj štampi ono što želimo. Ja kad god pošaljem u Politiku, pola ide, pola ne ide. To se zna, tako je 50 godina bilo. Ali postoje mesta gde se može objaviti sve, to je Twitter, i na kraju možemo da objavimo se u knjigama. I kad su zabranjivali knjige, kad jedan izdavač nije mogao da objavi knjigu, objavio je drugi. Tako da, meni su 87. zapravo zabranili knjigu u prosveti, ali je Filip Višnjić objavio sledeće godine onako kako sam ja tu knjigu zamislio, a urednici prosvete su tražili da izbacim 200 aforizama. Kad sam ih ja pitao, dobro, koji su to aforizmi, ste ih obeležili? Oni su rekli, pa, to vi treba da uradite. Tako da ja pozdravljam pojavu mladih autora i uvek sam im davao podršku.
sad sam već malo stariji, malo umorniji, ali ranije sam, zaista sam bio u stanju da pročitam i nekoliko hiljada aforizama nekog novog aforističara, da bih našao 5-6 i da vam kažem, vidiš, ovako bi valjalo pisati. I znam neke autore koji su kasnije se proslavili od tih. Eto, tako. Između ostalog, Dimitrije Nestorović je često pominjao vas, a pomenuli ste i Zorana Stamojevića. Nedavno je izašla njegova knjiga u izdanju Alma. Da, to je Zoran Stanović stariji, to je poznati aforističar i pisac i humorista. A bio je jedan Zoran Stanović Kovrža, jedan mladi autor. On je objavio samo jednu knjigu. Jeste, ali jako talentovan. Pa, mislim da je na Facebooku objavio aforizme, ali malo izgubio se malo. A evo, malo me asocijalo da se posjetimo tih vremena, zabrana i tako dalje. Ja sam sticajem okolnosti bio na nekoj radnoj akciji između 70. i 80. godina Đerdapa. I došla je grupa satiričara, Radoš Bajić je tad bio mlad čovjek. I trebalo je da se održi veče satire. Međutim, u trenutku kad su se oni spremali da to naprave, dođe neka zabrana. Ne mogu. Šta je sad ovo iznenađenje? A pošto sam ja bio u jednoj brigadi neki zamenik za kulturnu aktivnost, ja kažem, ljudi, hajde da napravimo to u našoj brigadi. I ljudi dođu i mi smo tako veče održali. Divno, sad je, ne znam kako su ovi koji su to zabranjivali, šta su posle radili i tako dalje, ali uglavnom, eto, probijen je led. E sad vidite, kad govorimo to, znači, u to vreme je bilo zabranjivano, posle možda samo sprečavano i tako dalje. Kako vi vidite, da li taj tok ide u dobro smeru ili ne? Od toga ima i danas, mislim, skoro sam to i doživeo. Da smo bili na koloni Čortanovci, išli smo iz mesta u mesto, Ruma, Inđija, Nova Pazova, Sremski Karlovci, i onda mislim da je to bio u Inđiji. Organizatori su me pozvali u jednu malu jednu sobu i zamolili me da ne čitam političke aforizme, jer urednica će izgubiti posao ako se to dogodi, jer su čuli šta sam čitao prethodnog dana u drugom gradu. I dobro, ja sam naravno uvažio to i rekao sam, čitat ću samo aforizme o književnosti. I to je bilo isto dobro. A inače, te aforizme o književnosti volim da pišem, jer to je način da se malo podsmehnemo sami sebi. Ako već sve kritikujemo, onda je dobro pisati i o piscima, o njihovoj sujeti, o skribomani, o prepisivanju, o tako raznim stvarima. To je zaista isto komično sve među piscima. Zovite. Ja bih samo par rečenice rekao. Aca je između osnovnog strog prema sebi, a i prema drugim. Vrlo puno pažnje posvećuje kvalitetu svojih aforizama. I onda prema svojoj meri, meri i drugim, što je dosta teško nama koji išemo neka dobro, neka loše, tako da vidimo. Ja sam imao zadovoljstvo, ja sam recenzirao moj neki kik. Kada Aca kaže ovo ne valja, onda to ne valja, onda ste sigurni da to ne treba da ide u knjigu. To što bi rekli ni po babu, ni po stričevima, a čak ni u učevenu je spominjao, tako da je to jedan veliki kvalitet i kažem i osobina našeg nacionalnika. Toliko sam. Bravo. A šta misliš, kad bi narod živao kvalitetno, da li bi Srbija imala toliko kvalitetnu aforistiku, na primjer SPO, Čotrić, ti, a vi ste vi u stvari
ste iz jedne stranke čiji se lider družio sa Ivanom Stambolićem dok ga nisu ubili. Pa vi ste kao četnici, a ovi su partizani. Pa nema veze, to je... Kako nema veze, pa ima veze? To je bio prosto neki trenutak, se po, mislim, ono vreme, naravno, svi smo se nadali da ćemo skinuti Miloševića brzo, 92. godine, 93. bilo baš žestoko, ali ja sam sticajem okolnosti bio u parlamentu 93. godine kada je Milošević raspustio skupštinu zato što je pretila opasnost da će biti srušena vlada. Ali kvalitet života, odnos između aforistike koji ima svoju filozofiju, a u čemu je pisao akademik Dušan Nedeljković u prevazilaženju, nije mi ti da držim predavanje, nego kvalitet života determiniše kvalitet aforistike. Što narod gore živi, aforističari su genijalni. Pa jest. Pa i da okrenemo stvarno pačke. Ali kad bismo živjeli mnogo bolje, bilo bi satire. I uvek ima potrebe da se, uvek ima potrebe da čovjek nasmeje. Drugo, glupost je večna, mislim, ona ne prestaje. Svi pravi na gluposti. Razumiju. Postajemo mete, to sam. Želiš neko? Završimo jednom serijom. Ajde, još jednom serijom. Bespravno ruše, ali ruku na srce bespravno i grade. Neće ostati ni kamen na kamenu. Takav nam je generalni urbanistički plan. Izgradnjom beogradskog metroa dobit ćemo još jednu obilaznicu oko Beograda. Kad ovi što se u sve ugrađuju pobegnu iz zemlje, Srbija će izgledati kao švajcarski sir. U redu ispred šaltera svaki trenutak je zgodan da se još malo pričeka. Teško je pogoditi koja je bolnica najstarija na Balkanu. Sve tako izgledaju. Pošto sam na strogoj dijeti, jedem samo dobro začinjeno povrće. Kupus s mesom, pasulj s rebarcima i luk s ćevapima. Jel može neko da mi pridrži dijetu dok se ja ne vratim sa slave? Dugo sam mislio da imam više kilograma u odnosu na svoju visinu. Ali prava je istina da nisam dorastao svojoj težini. Gotovo svi koji drže dijetu imaju više kilograma, iz čega se vidi da je dijeta glavni uzročnik bolesti. Hrana je bez ukusa, ali zato vidiš vazduh koji udišeš i možeš da omirišeš vodu koju piješ. Što manje hrabrosti imaš, to ti više vremena treba da je skupiš. Da li si doktorat sam prepisao ili ti je neko pomagao? Jedno filozofsko pitanje. Jel znaš ti ko sam ja? Ljudi ne vole da slušaju savete pametnijeg. Nije važno kako znam. Imam osjećaj da me osjećaj vara, a mene osjećaj nikad ne vara. Moje je pravo da znam sve, a znam samo to da plaćam pretplatu za televiziju koju ne gledam. Veliki vođa istovremeno gostuje na svim kanalima. Kanalizacioni sistem savršeno funkcioniše. Gledanost najviše zavisi od onih koji ne vide dalje od nosa. Kako vi koji mislite da sam vređao šefa vaše stranke, znate da nisam mislio na neku drugu budalu? Kog čoveka sam vređao? Ja uopšte nisam govorio o čoveku. E svaka ti čast, kolega, ali si im ga šukno u kulturnom dodatku. Smrtno dosadni pisci se dele
na one koji ubijaju pričom i one koji ubijaju priču. Na sajmu knjiga najveća opasnost je sveznajući pripovedač. Taj kad uhvati ne pušta. Moje knjige uspostavljaju prefinjen dijalog s knjigama najvećih svetskih pisaca. Šta da vam kažem, site su se ispričale. Ne bih da se hvalim, ali neki pisci su uticali na Danila Kiša, a na mene nisu. Svaki pisac je bolji od drugih pisaca. To pokazuju rezultati ankete sprovedene među književnicima. Mnogi pisci su prećutani, kako bi još za života počivali u miru. Sve knjige su već na pustom ostrvu, u Narodnoj biblioteci Srbije. Režim koji zabranjuje pesme već je otpevao svoje. U životu su me napadale mnoge bolesti, ali ne toliko koliko razni pacijenti. Da li je sve relativno? I jeste, i nije. Paradoks našeg vremena je da se mnogo jede ono što se ne jede. Vreme se deli na doba pre i posle Hrista. Hvala Isusu na odvojenom vremenu. Koliko imaš godina? Onoliko koliko ih više nema. Dobio sam trku s vremenom. Ostario sam pre vremena. Ono što čekamo nikako ne dolazi, ali zato ono što nas čeka ne posustaje i ne odustaje. Najbolji među nama više nisu među nama. Svi smo smrtni, a u drugim stvarima nismo tako složni. Normalno je da čovjek zakasni na sopstvenu sahranu. Kad si mrtav, dosta izgubiš na brzini. Ono što danas gledamo i slušamo neodoljivo podsjeća na odjavnu špicu. Celog života me ubeđuju da pisanje aforizama nije vredno truda, ali meni ne vredi govoriti. Pisao bih i kraće, ali mi nedostaje reči. Hvala.